Kad bi ti život još jednom dao šansu. Znaš, ljudi često misle da imaju vremena. Imaće vremena da kažu ono što osjećaju. Imaće vremena da oproste. Imaće vremena da sanjaju. A onda, u jednom trenutku, shvate da vreme više ne pita. Samo ide. Voleo bi da ti kažem nešto što bi ti možda promenilo pogled na život. Ti nisi ovde da bi samo preživeo. Ti si ovde da bi značio, da bi ostavio trag, da bi bio svetlo nekome u tami, da bi jednom, kada zatvoriš oči, mogao da kažeš: nisam sve uradio, ali sve što sam radio bilo je s ljubavlju. Nemoj da se bojiš svojih rana. Najdublje rane donesu najdublju mudrost. I najlepši ljudi koje sam sreo nisu bili oni koji su imali sve, već oni koji su izgubili mnogo, a i dalje su umeli da se nasmeju. Ti ljudi imaju dušu, a duša se ne gradi u miru, već u oluji. Ponekad moraš da izgubiš sebe, da bi pronašao ono što si oduvek bio. Nećeš uvek imati odgovore, ali ćeš uvek imati izbor. Da li ćeš ostati na kolenima ili ustati i reći: ovo me neće slomiti. Ne veruj onima koji kažu da nije moguće. Nemoguće je samo za one koji su odavno odustali, a ti nisi od tih. Uči iz tišine. Tišina zna više od 1000 reči. U njoj se skriva ono što ti srce šapuće kad niko ne gleda. Kad ti je teško, zagrli sebe. Kad ne znaš kuda dalje, napravi prvi korak, pa makar i sa strahom. Hrabar čovek nije onaj bez straha, već onaj koji ide napred uprkos strahu. I još nešto, vreme će proći, ali ono što si voleo, ono za šta si se borio, ono što si dao, to ostaje. To si ti. To je tvoja večnost. Zato, kad bi ti život još jednom dao šansu, živi kao da je to ta, zato što možda i jeste.